Stručni tim Beogradskog centra za bezbednostnu politiku izradio je model zakona o službama bezbednosti Republike Srbije. Prethodno su proučene odredbe važećih zakona o bezbednostno-obaveštajnim poslovima, te je ispitana njihova međusobna usaglašenost. Uporedo su organizovana dva kruga konsultacija na kojima su predstavnici stručne javnosti, političkih stranaka i službi bezbednosti izneli svoje mišljenje i prijedloge o konceptu, strukturi i odredbama modela. Htenje da se ovim modelom podstakne javna rasprava, javni interes, a eventualno i da se pridobije podrška od parlamentarnih partija za ulazak modela u proceduru koji onda ide po svojoj logici, svom tempu, te su moguće i dorade, izmene i tako dalje. Politički nosioci vlasti od 2000. godine na ovamo nikad nisu javnosti predstavili jasnu zamisao kakav to treba sektor bezbednosti Srbije, odnosno koliko službi, kakvih službi, kakva treba vojska, kakva policija, nisu uspostavljeni standardi, te prema tome i dalje imamo činjenicu da političke elite i trenutni nosioci političke vlasti reorganizuju, menjaju, prilagođavaju te državne aparate sile svojim potrebama. Kako ističe dr. Hadžić, ovo je prva radna verzija modela. Cilj ove diskusije je da se javnim predstavljanjem ovog modela ukaže na potrebu da se donese jedinstven zakon službe bezbjednosti. Ovim modelom je detaljnije i preciznije uređena primjena mjera i postupaka za tajno prikupljanje podataka. Pokušali smo da osnažimo i taj sistem kontrole nad radom službi bezbjednosti, da recimo se ustanovi jedan generalni inspektorat koji bi nadzirao sve tri službe bezbednosti. Inače, mi, to nije rečeno, izvinjavam se, predlažemo da umjesto dve vojne službe bezbednosti buduće postoji samo jedna. Smatramo da ako je moguće da BIA objedinjava u svom radu i obaveštenu i kontraobaveštenu funkciju, da je to moguće načiniti i u oblasti vojne bezbednosti, pogotovo što je to jedna oblast koja je i tematski uža, odnosno po zahvatu uža, nego što je oblast civilne bezbednosti. Osim Novog Pazara, model je predstavljen Medija centru u Beogradu, a nakon današnje diskusije model će biti predstavljen Nišu i Novom Sadu.